Šta se ovde kuva? Domaće terana. Šta to znači? Pa naše domaće nacionalne jelo. Kako se to pravi? Pa uprši se dobro luk, da bude onako fino staklast. Stavi se soli unutra, staviš crvene paprike, bibera i nališ vodom. Normalno domaće kobasice, malo dimljenog, malo paprike babure, svega unutra začina i fino ga skuvaš i posle tarana unutra 20 minuta i gotovo. Koliko otprilike ovaj deo, prvi deo kuvanja pre nego što se tarana stavi? Pre nego što se tarana stavi, pa dobro, treba jedno pola sata, malo jače. Pola sata jače? Malo. I tarana posle toga još 20 minuta? I posle tarana 20 minuta i onda je gotovo i malo nek odstoji. I to se zove onda? Tarana. Kaži, ime, prezime? Ruža Letović. To je Dukat? Da. Tako se ovo. Da.